Vojska Srbije, živela Srbija! Jednu godinu nakon što je aerodrom Batajnica bombardovan tokom NATO agresije, mi smo konačno obnovili njegovu svetlosnu signalizaciju i konačno smo ga učinili bezbednijim, sigurnijim, boljim, izjednačili ga sa svim vojnim aerodromima u Evropi i u svetu. Od večeras ovaj aerodrom je osposobljen da naši piloti bezbedno lete i noću i u otežanim vremenskim uslovima. Od večeras letenje na aerodromu Batajnica će biti mnogo sigurnije, mnogo bezbednije i uslovi u kojima rade naši piloti se neće razlikovati od njihovih kolega u svetu. Mi ćemo nastaviti da ulažemo u vojno vazduhoplovstvo, mi ćemo nastaviti da ulažemo u aerodromsku infrastrukturu i nećemo stati sve dok ne budemo u potpunosti izjednačili uslove rada naših pilota sa njihovim kolegama, bez obzira za kakve vele sile oni leteli. Ovo je za nas jedna velika pobeda, ovo je za nas jedna istorijska noć, ovo je za nas jedan trenutak kada smo aerodrom Batajnica vratili tamo gde je bio pre bombardovanja i suštinski značajno unapredili. Ovo je najsavremenija rasveta, ovo su najbolja svetska rešenja, a mi smo inače najbolje pilote na svetu uvek imali. Evo sad imaju, osim što imaju i najbolje vazduhoplove, sada imaju i aerodromsku infrastrukturu koja je kao i u bilo kom drugom aerodromu na svetu. Nastavit ćemo da ulažemo u infrastrukturu, nastavit ćemo da ulažemo u vazduhoplove, ali nastavit ćemo da ulažemo u ljude. Oni su to što je najbolje, oni su to što je najvažnije.